Monika, prva okrećeš krug. Ne želim kaktus, ali šlag ću rado pojesti. Ne može tako. Dobila si kaktus. Nemaš sreće? Ali ne brini, imat ću je ja. Bićeš srećna zbog mene. Eto, ja sam rekla. Nema ništa ukusnije od Huba Bube. Pogotovo kad ih ima tako mnogo. Jedva čekam da ih izvadim iz pakovanja i stavim na tortu. Mislim da će to biti jako ukusno. Za sad imam najlepšu tortu koju sam ikad videla. I to nije sve. A od ostalih žvaka mogu napraviti srce da bi moja torta bila još lepša. Lepota. Monika, šta misliš? Baš je slatko, jel da? Vreme je da probam. To je nerealno ukusno. Takvu tortu želim da pojedem svu odjednom. Mogu li bar srce da probam? Ne, ja ću ga pojesti. Da li želiš da vidiš najveći balon na svetu? Nisi htjela da me častiš, a ja ne želim da gledam tvoj balon. Eto ti. Šta si uradila? Sad mi je cijelo lice lepljivo. Prestani da se smiješ. Bolje jedi svoju tortu sa kaktusom. Kako da je jedem? Kaktus je tako bodljikav. Znam. Ako se rešim igla, onda kaktus neće izazvati nikakve probleme. Manikirne makaze su premala za to. A ove su prevelike. Mislim da će ovo biti savršeno za šišanje kaktusa. Jao, kako je dosadno. To je to. Sad je ostalo samo jedno. Ne rendati kaktus na tortu. Gledaj. Ovo izgleda super slatko. Prestani da pričaš, jedi već. Nadam se da je ukus dobar, isto kao izgled. Fuj, kao da jedem tortu sa ukusom trave. Fuj, prijetno. Hoću prva da okrenem krug. Ma da li se šalite bre? Mrzim dagnje. Zašto sam toliki baksuz? Jer je sreća na mojoj strani. I dobila sam šlag. I sad ću ga sipati na tortu da bi bila još ukusnija nego što jeste. Bitno je dobro promučkati. Gotovo. Sad mogu uživati. Deda Mraz, šta radiš ovdje? Nova godina nije uskoro. Veoma smiješno. Samo mi zavidiš. Imam još celu tortu sa šlagom, a ti nemaš. Jao, i meni se jede to. Imaš svoju tortu, samo što je sa dagnjama. Fuj, tako su gadni. Joj, i tako čvrsti. Eto, zbog njih sam izgubila zub. Više ih neću ni da pipnem. Ti nemaš pojma da ih čistiš. Ne moraš da jedeš školjke. Najbitnija stvar je unutra. Vidi kakva lepota. To je ono što moraš da staviš na tortu. Joj, kako smrdi. Da li stvarno moram jesti to? Naravno. Zašto mi to radiš? Zbog tebe moram da pokvarim tako ukusnu tortu. Muka mi je samo od pogleda na to. Sad mi se stvarno povraća. Wow! Pravi biser. Suzy, skloni se. Ja sam otvorila dagnje, dakle biser pripada meni. Daj mi ga. Dagnje su bile moje. O ne. Gde je sada? Moram ga naći prva.
Kako da ne? Ja ću ga naći. Jao, ovdje nema ništa. Džabe smo se umazali u dagnjama i torti. Fuj. Ja ću prva okrenuti krug. Ne, ja ću. O, da. Baš sam htjela da dobijem ove marshmallow štapići. Sa njima će torta postati još lepša. Također mogu praviti kikice od njih. Ti nisi normalna. Da vidimo šta ću ja dobiti. Danas očigledno nije moj dan. Ovaj put sam dobila puno suvih nudla. Da, sa kojima ćeš morati da ukrasiš tortu? Šta čekaš? Kreni. Okay. U redu. Gotovo. Još nikad nisam probala tako čudnu kombinaciju ukusa. Oh no! Jao, to je odvratno. Jao, kakvo neprijatno hrskanje. Moram brzo zatvoriti uši. Imam ideju. Ako zalijem nudle vrelom vodom, rezanci će postati mekši i prijatnije. Ekstra! Sad imam dobro jelo za ručak. Sviđa mi se. Dok se Monika muči sa svojim nudlama, ja ću ukrasiti svoju tortu slatkišima. Awesome! Jao, prelepa je. Could you please? Monika, nemoj ni sanjati. Rekla si da ručaš, onda ručaj. A ja ću uživati. Mislim da Suzy neće biti protiv ako pozajmim jednu kiku za sebe. Ne budi pohlepna. Hej, pusti! Šta si uradila? Udarila sam se zbog tebe, ali to je bio najukusniji udarac u mom životu. Ko prvi okreće? Hajde, kamen, papir, makaze. Juhu, pobedila sam. O ne, Monika, zarazila si me neuspehom. Kakav užas. Nadam se da ću bar ovaj put imati sreće. Konačno. Tako mi je drago da ću moći da pojedem svoju tortu, a da se ne pomrštim. Jedva čekam da je ukrasim ovim lepim gumenim očima. Da. Stavit ću odmah sve na tortu. Lepota. Čeka me nešto jako ukusno. Ne, Suzy, neću te hraniti. Sama ću pojesti svakako. O, da. Oduševljena sam. Monika, stvarno misliš da neću moći da ti uzmem oko? Cicio? Koliko dugo sam čekala to? Napokon uživam u onome što jedem. Jao, kakva brzina. A posljednje gumeno oko ću pojesti na neobičan način. Ups, nisam tako htjela. A ja sam htjela da ga ukradem. O, stvarno ukusno. Lopov. Zapravo, vreme je da jedeš svoje paprike. O ne, plašim se čak da ih gledam. Nadam se da neću izgoreti iznutra. Hajde, pomoći ću ti. Izvoli, uzmi nož. Brže seci ovo vatreno čudovište. Pa u redu. Idemo. Ajoj, zagrizla sam samo jednom, ali već osjećam kako se vatra širi po mom telu. To je malo, moraš pojesti svu tortu. Nisam znala da si tako nasilna. O ne! Jao, to je već previše. Moram spasiti Suzy. Tako je mnogo lakše. Hvala, Monika. Mislim da će biti jako zabavno. Hajde brže da otvorimo poklopce. Vita, počinješ. O ne, kakav užasan početak. Rekao bih da je bodljikav. Da li ću zaista morati da jedem ovaj kaktus? On je tako strašan. Biće mi bolno. Ok, nema šta da se radi.
Okay. Juj, kako boli. Možda je dovoljno? Naravno da ne. Jedi brže. Mislim da imam ideju. Bingo. Što bih trpela bol kad mogu samo skinuti sve igle? I već znam kako ću to uraditi. Op, sad neću morati da se mučim od svakog zalogaja. Nadam se da je kaktus barem ukusan. Kakav je? Pojela si ga tako brzo kao da je ukusan. Ne, uopšte nije. Odvratan je. Osjećamo to. Sad je moj red da skinem poklopac. Stani, dame imaju prednost. Pogotovo što sam dobila tako lep sladoled. Moram ga brzo pojesti. Vita, gde si odnela moj sladoled? Vrati ga. Neću. Vidiš da su kuglice okrugle, to znači da su moje. Bingo. Znam kako da popravim to. Nakon toplog tretmana, kuglice će se istopiti, a zbog trouglastog oblika korneta, ovaj sladoled će postati moj. To je to. Kako ukusno. Stvarno bih zažalila kad bih dala sladoled Viti. Previše je cool. Alex, sad ti možeš skinuti poklopac? Okay. Jao, kakva lepota. Tako lep sendvič. I jedva čekam da ga probam. Kako je lepo znati da neću morati nikome da ga dam. Ovaj sendvič je samo moj. Tvoj, kažeš? Smislila sam plan kako da probam sendvič. Alex, zovete Vita? Sad će mi pomoći da pretvorim kvadratni sendvič u 2 trouglasti. Žao mi, Alex, ali morala sam to da uradim. Shvati me i ja sam gladna. Jel tako? Da vidimo kako će ti se svidjeti sendviče sa trouglastom papričicom. Mislim da će to biti jako zabavno. Super! Baš mi je žao, Alekse, što ti nećeš da jedeš ove sendviče. U stvari ne, nije mi žao. Ha! Awesome! Juj, ovdje nešto nije u redu. Odakle je u sendviču paprika? U pomoć! Imam nešto što će ti pomoći da ugasiš unutrašnji požar. Na, popij. Dajte mi neku tečnost. O ne, šta sam upravo popila? Jao, kakvo šou. Da vidimo šta nas čeka u ovoj rundi. Vita ima čipsa, a šta ja imam? Nadam se da sam i ja imao sreće. O ne, ja vam nisam pas da jedem hranu za pse. Ne želim to da radim. Nećeš ni morati, jer prva jedem ja. Jedva čekam da probam lubenicu. Kako je sočna. Baš ono što treba po vrućem letnjem danu. Znam kako mogu nabaviti male lubenice. Uz pomoć specijalne kašike. Casey, uzmi kašiku. Biće ti zgodnije jesti. Hvala puno, to je zaista zgodno. Awesome! Samo što je sada lubenica moja. Jer se isekla na okrugle komadiće. Sljedeći put budi pažljivija. Mislim da ćeš puno toga naučiti iz ove priče. Sad ću te ja? Eto ti. Promašaj. Možeš se bacati koliko god hoćeš. A ja ću među vremenu jesti lubenicu. Zbog tebe mi je ostalo baš malo. Ali barem to mogu pojesti sama. To je to. Vita, sada ti. Mislim da će čipsevi biti baš ukusni. Pogotovo Pringles, obožavam ga. I ja isto. Ne mogu da odolim. Moram oduzeti Viti čips. Dobro je što za to treba samo promučkati pakovanje. Čudno, zašto je tamo prazno? Gde su svi čipsevi? Kakav užas. Ko je smeo to da uradi sa njima? Čipsevi su u bilo kakvom stanju ukusni. I ja ću morati da jedem hranu za pse. To je mnogo gore. Čak i miriše užasno. Mislim da ću povratiti. Možda ga neću jesti. Naravno da hoćeš. Samo pogledajte kako je odvratna. U redu, treba bar probati. Fuj, užas. Odvratno je. Hrana za pse se mora jesti iz specijalnog tanira. Reci mi hvala što sam ga uzela. Da, baš ti hvala. U ovom tanjiru to izgleda još gore.
Neću je moći da jedem kašikom. Pomoći ću ti. Ne mrdaj. I ona ko će pogoditi? Eto ti. Jel ti se sviđa? Fuj. Ništa gore nisam probao u životu. Mislite da je to smiješno? Sad ću vam pokazati šta je zaista smiješno. Oh, kako se usuđuješ? Sada smrdimo na pse. Devojke, šta mislite, ko će ovaj put imati sreće? Sad ćemo saznati. Sigurno ne ja. A ja sam imala sreće. Obožavam suši. I ja sam imala sreće. Dobila sam čokoladu. Jako je ukusna. Takvu je veoma teško naći u prodavnicama, zbog toga postaje još vrednija. Znam da i vi hoćete da je dobijete, ali neće vam dati. Previše je ukusna. Jedva čekam da pojedem sve do kraja. Dobro je što imam tu mogućnost, ali pre toga moram pokazati čokoladici par karate pokreta. Tako je, sad svi znaju da se sa Casey bolje ne šaliti. A sad ću vam pokazati trik. Uhvatit će čokoladicu ustima, ali nije ni to sve. Jedno pače može svako uhvatiti, ali uhvatiti puno njih je mnogo teže. I nisam uspela da uhvatim. Kakva sramota. Ma daj, bitno je što sad mogu početi jesti suši. Za početak uzmi štapiće. O, ne znam da jedem njima. Ako sada budem učio, sigurno ništa neću pojesti. Ali kome sprečava da koristim štapiće na drugi način? Naprimer, nabosti suši na njih i jesti ovako. Super je! I udobno i ruke su čiste. Ne zaboravi da častiš prijateljicu. Ne. Čekaj, šta ću ti suši? Čekaju te sočne limune. Mogu da zamislim koliko su kisele. Fuj, skloni se. Nisam znala da se limuni vraćaju kao u bumerangi. Skloni se. Izgleda da su sada tvoja sudbina. Glupa pravila izazova. Tačno. Upravo sam smislila kako da poboljšam ukus limuna. Moram očistiti koru. Awesome! Wow! Ups, Alex, izvini. Iako tvoja nova frizura se baš lepo slaže sa tvojom žutom majicom. U redu, dosta zezanja. Vreme je da jedem. Juj. Šta ove limone rade sa mnom? Treba mi osvježavajući tuš. Sad mi je mnogo bolje. Samo ne luk. Ne želim da smrdim. Wow, koliko parče pice. Neverovatno. A ja sam dobio pucketave bombone. Obožavam ih. Mogu li ja prva da završim s ovim gadnim lukom? Ne želim da odugovlačim taj trenutak. Je li ukusno? Prestanite da me zavitlavate. Stvarno mi je teško. Nemate pojma koliko je ovaj luk gadan. Samo da ste ga zagrizli, odmah bi povratili. Jao, mislim da nešto izlazi iz mene. Kako smrdi? Izvinite me. Opa! Vidim krugle kobasice na pici Casey. To znači da su moje. Ovo je baš lepo iznenađenje. Drago mi je. A ako iseče malo pače, mogu ga napraviti kvadratnim. To znači da ću ja moći da jedem. Bitno je da ne isprljam ruke, jer još moram jesti pucketave bombone. Kako se usuđujete? Kako vam nije sramota? To je moja pizza. Pače kvadratno znači da je moje. Jao, skoro mi ništa nije ostalo. U redu, nešto ste mi ostavili. Barem ću moći da je probam. A mene čeka puno pucketavih bombona. Jedva čekam da ih probam. Izgledaju mnogo dobro. Wow, stvarno su super. Nemojte ni misliti. Sam ću sve pojesti. Kako cool. Ukusne su. Želim još. Pohlepni Alex može dobiti bombone samo na glavu. Tako je bolje.
Značiš kako da se ponašaš prema devojkama? Jao, imam samo jednu lizalicu. Uopšte mi se ne sviđa to. Imao sam mnogo više sreće. Super. Alex, pogledaj moju porciju. Tvoja je mrvica u poređenju sa mojom. Jao, ne mogu da verujem. Nikada nisam video toliko lizalica. Hajde da počnemo od najmanje. U redu. Treba samo da je otvorim. Nešto ti ne ide dobro. Neću odustati. Prestanite da se smijete. O ne, slomila sam lizalicu. Nisam mislila da je to uopšte moguće. Bitno je da je karamela netaknuta, ne treba mi ništa više. Baš je lepo. Oduševljena sam. Kako si brzo završila. Sada Alex. Super, taman sam ogladnio. Vidite kako lako mogu skinuti omot. Jao, svaka si čast. To je to, vreme je da probam. Želim da pojedem sve odjednom. Šta to radiš, Alex? Ne bojte se, samo hoću da izmrvim svoju lizalicu. Gledajte, uspeva. Ostalo je još malo. Super, kako sam jak. Prestani, Alex, plašimo se. Gotovo je, sad moram sipati to u posudu. Jao, imaš baš puno. Baš si dobro sve izmislio. Treba će mi jedna cela lizalica, nisam zaboravio na nju. Sad je mogu močiti ove bombone i pojesti. To je baš zgodno. Šteta što je se lizalica tako brzo završila. Sve ostale bombone ću sipati u usta. Pa, nije ni to loše. Sviđa mi se, ne želim da se zaustavljam. Prosao si pola bombona. Mila, sad ti. Treba će mi usisivač. Isključi ga brzo. Ups, izvinjavam se, slučajno sam ga usmjerila u vašem pravcu. Treba mi da otvorim lizalice. To je super ideja. I meni se sviđa. Sada mogu jesti lizalice bez ikakvih prepreka. Kako ti to sve staje u usta? Neverovatno. Mislim da će se to loše završiti. Joj, bio si upravo, Alex. Lizalice mi se zaglavile u ustima. Ne mogu ništa da uradim. U redu, pomoći ćemo ti. Drži se. Pazi, boli me. Šta je ovo? Jao, to je Milina vilica. Kakva noćna mora. U redu je, već sam je vratila na mesto. Šta je to? Čak ni ne vidim dobro. Liči na zrno kukuruza. Verovatno si u pravu. Imam ih nekoliko. Nemaju nikakav miris. Zar još uvek niste ništa razumeli? Od toga se prave kotice. Ali ne umem da ih pravim. Treba nešto smisliti. Znam. Samo ću ga zagristi. Juj, ne može. Previše je tvrdo. Treba još razmisliti. Znam šta da radim. Pomoći će mi pegla za kosu. Mislim da je dovoljno vruće da bih spremila jedno zrno. Kako ti ide? To je predugo. Alex, hajde da igramo nešto. Ili da ospavamo. Julie, upravo, to je predugo. Wow, ipak je uspelo. Super, društvo, pogledajte kakva lepota. Bravo, nismo sumnjeli u tebe, Mila. Nadam se da nisam džabe čekala. O da, to je mnogo lepo. Sada ti, Alex. Treba mi nešto ozbiljnije od pegla za kosu da bih napravio kokice. Mislim da će prava pegla biti taman. Nisam sigurna da će to uspjeti. Nije ni tvoj način bio siguran. Wow, uspeo sam. Vrlo brzo. Da, lepo si nas iznenadio. Jao, pržio sam ruku. Kako vruće. Ponekad si tako smotan. Nadam se da će me kokice naterati da zaboravim na sve loše. Super, ispalo je baš ukusno. Kako da spremim tako veliku porciju? Imam ideju. Jao, šta je to? Aparat za pravljenje kokica. Zar ga nikad niste vidjeli? Sad ću vam pokazati kako se koristi. Za početak sipamo sva zrna unutra. Wow! Tako je, ovog je dovoljno za sada. Vidite, radi. Moje kokice su već spremne. To je nevjerovatno. Pravo čudo tehnike. Mislim da treba dodati više zrna. Ova porcija je premala.
To je druga stvar. Super, sve nam je u kockicama. Ovdje je ostalo još malo zrna. Iskoristit ću ih sve. Izgleda da je tvoj aparat izmakao u kontroli. To je čak i bolje. I je li to pravi rak? Izgleda grozno. Čak se plašim da ga pipnem. Užas. Ti imaš bar jednog raka. Pogledaj moj tanjir. Iako mislim da se ne treba bojati, ovi rakovi uopšte nisu opasni. Ne bih bio tako siguran. Nemam pojma kako ću pojesti toliku porciju. Neka Mila počne bolje. Hvala, Alex. Ti si pravi prijatelj. Umeš podržati u teškom trenutku. To nije tako gadno kao što sam mislila. Stvarno? Da, čak mi se i sviđa ovaj ukus. Spremna sam da pojedem sve to. Super je. Nisam očekivala da će mi se ovo svidjeti. Iskreno, ja sam pomalo iznenađen. Da, bilo je ukusno. Mila, ne bi ti smetalo da opereš zube posle ovakvog jela? Što? Ups, baš nezgodno. Ne brini, dešava se. Nadam se da će se i meni dopasti ovo jelo. U redu, prvo ću malo probati, zagrišću mali deo. Čudno, učinilo mi se da se ova rak pomera. Bolje da uzmem drugog. Dobro je da imam od čega da biram, ali za početak ću se osloboditi suvišnih stvari. Julie, ne prepoznajem te, šta tu radiš? Ništa ne brini, samo sam htjela da očistim rakove. To nije izgovor, vidi šta si nam uradila. Izvinite, nisam htjela. U redu, probaj već. Mila je bila u pravu, to je zaista ukusno. Šteta što nisam dobila najveću porciju. Rado bih je pojela. Opet sam ogladnila. Super, nažalost Mila, tebi i meni više ništa nije ostalo. Sad je red na Alexa. Dali ste mi odličan primjer. Sad sam i ja spreman da probam. Super, i meni se mnogo sviđa. Možemo li da uzmemo malo od tebe? Ne, već ste pojeli svoje. Daj nam bar po jedan rak. Prestanite, rekao sam ne. Ne smetajte mi da uživam. Super, neću nikome to da dam. Baš smo ogladnili. Molimo te, daj nam malo. U redu, mislim da će tog biti dovoljno. Veoma smiješno, Cicija. Nećemo ti to zaboraviti. Ma dajte, ne ljutite se, samo sam se šalio. O ne, ovdje živi rak. Mamice, plašim se. Kako si došao ovdje? Hej, jesi li dobro? U pomoć? Ujeo me za prst. Uradite nešto. Nemoj da ga bacaš na mene. Kako boli? Život ti se osvetio umjesto nas. Šta želi mala? Ćao svima, ja hoću pomfrit. Hoćete mi ga spremiti? Odlično, čekam vaše varijante. Naravno, to mi je omiljeno jelo. Uvek naručujem pomfrit u Meku. Ja već imam zaleđeni pomfrit. Ups, izvini bako, sad ću sve skinuti. Tako je bolje. Jao, Roxy, moraš da paziš. Razumem bako. Dakle, gdje sam stala? Tačno, treba mi tiganj. Moj posljednji susret sa tiganjem nije bio uspešan. Morala sam da renoviram kuhinju. Tačno, mogu da spremim pomfrit u tosteru. Tako će sigurno biti bezbednije. Da, ostalo malo sačekati. Jao, šta sve ova devojčica neće izmisliti. Okej, moram očistiti krompir. Prvo ću skinuti ljusku. Savršeno. A sad mi treba specijalni uređaj. Gledajte kako se to radi. Odlično. Stavit ću nekoliko komada zajedno i saviti ih u rolnu. A sad ću nabosti rolne na štapić. Gotovo. Ostalo to ispržiti u vrućem ulju. To će biti jako dobro, verujte mi. Čekamo da krompirići postanu zlatni. O da. Odlično mi ide. Hej, gde ste odneli moj uređaj? Vratite! Šefe, je li vam žao rende za baku? Dajte, nemojte biti Cicija. Tako je, hvala. A sad ću narendati pomfrit.
Odlično. Dodat ću malo brašna, jedno jaje i promešati sve. Trebalo bi da ispadne testo od krompira. Odlično mi ide. A sad mi treba kalup. Uzet ću kalup u obliku srca, jer je sva bakina hrana napravljena s ljubavlju. Dakle, stavljam svoje testo u kalup i pravim nekoliko takvih srca. Sklanjam kalup i šaljem te u rernu. Roxy, gori ti pomfrit. Jao, da, upravo si. Treba brže izvaditi to. Ne. Krompir je izgoreo. Prokletstvo. Šta da smislim? Tačno. Koristit ću hleb. Nekoliko pačeta će biti dovoljno. Sad ću lepo iseći ovaj hleb. Odlično mi ide. Da, super. A sad ću to sve staviti u pakovanje. Odlično. Nadam se da Chloe neće primetiti razliku. Tačno. Dodat ću još i sos. Imam sirup od jagoda. Mnogo je ukusan. Prelit ću svoj hleb sa njim. Tako je. A zatim ću dodati bombona njorc. Ekstra. Bako, vidiš šta sam napravila? Roxy, svaka ti čast. Moje jelo je također spremno. Stavit ću sve na tanjir. I nacrtati srce kečapom. Da, savršeno. Divno. Hej, uzeli ste moj kečap, dajte mi. Ne, to je osveta za rende. Prelit ću kečapom svoj pomfrit. Gotovo. Chloe, možeš da probaš. Prijatno. Wow, koliko pomfrita. Želim da počnem od ovih slatkih srca. Sad ću da probam jedno. Nije nešto. Hoću da probam sada ovo jelo. Izgleda jako zanimljivo. A kakav je ukus? Kako hrskavo, kao čips. Super! Sviđa mi se. A šta je ovde? Šta? Pomfrit iz meka? Ne, pa to nije čak ni pomfrit. To je hleb sa sirupom i bombonama. Ukusno, sviđa mi se. Roxy, pobedila si. Svaka čast. Da, prva pobjeda je moja. Bako, podržavala si me. A sada želim koktel. Hoćete mi ga spremiti? Sigurna sam da ćete uspeti. Dobro, Roxy, hoćeš da ti pokažem trik? Vidi. Sad ću ovu korpu sa voćem pretvoriti u isečeno voće. Kako je to moguće? Baka mađioničar. A sada uzimam sprej za hlađenje. Tako je. Nisam tamo pritisla. Moje naočare se smrzle. Ne vidim ništa. Šefe, jeste ovde? Prestanite, bako, jau. Ili je to Roxy? Ups, šefe, izvinite. Nemojte više to da radite. Da, sad će sve biti u redu. Pritiskam. Eto, voće je smrznuto. Sada uzimam čašu. Zatim ću narendati voće. Kad je voće smrznuto, odlično se trlja. Odlično mi ide. To je to. Sada treba dodati malo vode. Da, napravila sam pravi voćni led. Chloe će se sigurno dopasti. Šefe, a šta ste vi smislili? Ja imam nevjerovatnu ideju. Dakle, treba mi šejker. Sipat ću žvaku iz aparata u njega. Tako je. Šta? Žvake? Ali kako ćete napraviti koktel od toga? Probat ću. Kako tvrda. Čak mi je ispala vilica. To se ne može jesti. Vratit ću vilicu. Je li sad dobro? Valjda je sve na mestu. To je najsmešniji što sam ikad video. Dobro, žvaka nije jedini sastojak. Treba dodati još puno sirupa sa ukusom kupina. Tako je.
I što više srebrnog praha. Hoću da mi koktel sjaji. A sad ću dodati led i sipati vodu. Da, tako je. Ostalo je sve promešati. To treba raditi aktivno. Tako je. O da, miris je super. Sipat ću koktel u aparat. I ostalo ga je ukrasiti kišobranom i slamkom. Eto, moj prelep koktel je spreman. Može da se pije. Wow, bravo, šefe! Dakle, ja ću sipati žele bombone u blender i dodati Sprite. Može malo više. Da, tako je. A sada uključujem blender. Zaboravila sam na poklopac. Ali nema veze, to će svakako biti ukusno. Našla sam čašu u obliku mede. Sipat ću koktel u nju i staviti slamku. Jao, to izgleda preslatko. Oduševljena sam. Chloe, probaj brže. Prijetno, sestro. Sve izgleda tako zanimljivo. Hoću da probam ovaj koktel u slatkoj čašici. Jako ukusno. A sada šareni koktel. Baš me zanima kakav je ukus. Wow, super! Stavljam like, sviđa mi se svaki ukus. A šta je ovdje? Koliko koktela? Jedva čekam da probam. To je prelepo, ali ne znam koga izabrati. Dobro, svi ste pobedili, čestitam. Kako lepo, hvala. Ovo je kulinarski izazov. Prvo želim čokoladu. Možete početi da spremate. Ja već znam šta da radim. Treba mi... šefe. Vi ste tako lepa, bako. Šefe, uvek ste mi se sviđali. Ej, što radite? Je li ovo srce? Čekajte! Bako, drži jagodicu. Šefe, drži kalup. I hajde da kuvamo. Da, Quentin je u pravu. Nema vremena za osjećanja. Treba nahraniti Glory. Prvo uzimam testo ka tajfi. A posle ću samljati pistaće u blenderu. Aha, tako je. Odlično. Zatim mešam sve sa katajfijem. Odlično. Da, ispalo je prelepo. A sad mi treba čokolada. Stavit ću je u činiju, a zatim istopiti. Tako je. Čokolada mora postati tečna. Da, savršeno. Šefe? Bako, hvala. Dakle, sipam čokoladu u kalup. Da, boja je prelepa. Odlično. Dalje dodajem fil od katajfije i pistaća. Tako je. Sada okrećem i čekam. Bako, mogu li uzeti vašu minđušu? Naravno. Izvolite, šefe. Hvala. Dakle, naravno ću malo zlata na čokoladu. I završio sam. Svaka mi čast. Šefe, vi ste genije. Genije. A ja sam pripremila jagodice. Također sam ih isekla u obliku srca. Stavljam ih u kalup za čokoladu. A zatim sipam prvo mlečnu čokoladu, a zatim belu. I uz pomoć noža ću napraviti lep prelaz. Tako će ispasti divno. Gotovo. Sad mi treba sprej za hlađenje. Čekajte, zašto ne radi? Čudno. Bako, dajte da vam pomognem. Šefe, obožavam vas. Sa vama je sve lakše. Hladno mi je. Kakav užas. Quentin, ne brini, sad ću te ugrejati. Treba ti kapa. Dobro. Hvala, bako. Dakle, hteo sam da napravim čokoladu. Imam belu čokoladu. Stavit ću činiju komadi čokolade, a zatim ću dodati fatu. Kako da istopim sve? Tačno.
Zažvakat ću žvaku sa ukusom crvene paprike. Kako ljuto! Eto ga, počelo je! Usmeravam vatru na činiju! Da! Uspeo sam da napravim naranđastu čokoladu! Sipat ću je u kalup. Tako je! Izgleda jako dobro! A sad ću sve ukrasiti! Tačno! Šećernom vunom! Ona je tako ukusna! Topi se ustima! Dakle, stavit ću komadiće preko, ovako. I zaledit ću sve uz pomoć mentosa. Kako je mrazno! Usmeravam hladnoću na čokoladu. Odlično! Sad je moja čokolada gotova. Glory, probaj. Prijatno, dušo. Wow, kakva lepota. Hoću što pre da probam ovu čokoladu. Kako je ukusna. Tako lep filo pistaća, sviđa mi se. Idemo dalje. Šta je ovde? Čokolada sa jagodama. Cool. I ostalo je probati naranđastu čokoladu. Ona je sa šećernom vunom. Da, isto jako ukusna. I ko je pobedio? Rešeno. Svi ste pobedili. Čestitam. Ozbiljno? Kakva radost. Jeste li čuli? A sad mi napravite keks. Jel može? Čekam. Naravno, već imam ideju. Keks je moje glavno jelo. Šef i ja ćemo napraviti jedno testo za dvoje. Prvo ide brašno. Posle dodajemo mleko. I na kraju treba razbiti 2 jajeta. Tako je, šefe. Vi sve znate. I obavezno treba sve zasladiti šećerom. A sad, hajde da umutimo sve. Hajde, šefe. Bako, šefe, šta je sa vama? Ponašate se čudno. Dobro. Ja ću uzeti gotov keks sa čokoladnim mrvicama. Hajde, otvaraj se. Da, uspeo sam. Izgleda super. Ali sad ovaj keks treba izmrviti. Tako je, još malo. Moj keks će biti bolji nego vaš. Vidjet ćete. Joj, Quentin, mili, šta to radiš? Gotovo. Ovo izgleda super. I miris je ekstra. Za malo me nisi pogodio. Nemoj bacati stvari. Čekaj, bako. Uzmi bombone, izvini. M&M's? To mi treba. Dobro, oprošteno ti je. Dakle, sad ću iseći kolači od testa. A zatim ću staviti na svaki keks po čokoladnoj bomboni. I stavljam to sve u rernu. Odlično. Ostaje sad čekati kada sve bude gotovo. Šefe, a šta je kod vas? Ne, klagije mi ne treba. Ja ću razvaljati testo rukama. Da. Ne su mi baš jake. Eto, napravio sam keks u obliku mačkice. Slatko, a jel vam treba nož? Da, hvala, bako. Sad ću isteći keksiće. Tako je. A zatim ću ih ispeći uz pomoć brenera. Da, kakav miris. Sve je gotovo. Ostalo je samo ukrasiti keks detaljima od tečne čokolade. Odlično mi ide. Ja sam još i umetnik, da. Još par detalja i to je to. Završio sam. Divno. I moj keks se već može probati. To podsjeća na cvjetiće. Glory, probaj. Wow, vi ste prevazišli sva moja očekivanja. Ovi keksići izgledaju sjajno. Sad ću probati. Ukusno. A šta je ovdje? Kako slatka maca. Probat ću. Da, ukusno, sviđa mi se. A što je ovdje? Wow, ovo je Minecraft keks. Da, ukus je ekstra. Ali, ko je pobedio? Rešeno, Quentin, čestitam. Tu, pobeda je moja. Hvala, sestro. Sad mi spremite kajganu. Hajde, čekam.
Mnogo sam gladna. Dobro, odmah počinjem. Treba mi par jaja. Razbit ću ih u činiju. Treba mi 6 komada, odlično. Zatim moram izvaditi sva žumanca. Mora ostati cela. Zato moram raditi pažljivo. Odlično. Dalje belance sipam na tiganj i pržim omlet. Super. Okrećem. Da. Stavljam na tanjira, sad mi treba sir. Odozgo stavljam još omlet, dalje opet sir i tako po slojevima. Da, ispada simpatično. Odozgo stavljam pržena jaja i to je to. O, divno, a meni se već skuvalo jaje. Vruće, vruće. Očistila sam ih od ljuske, a zatim isekla. Posle uzimam svež luk i paradajz. I napravit ću lepu sliku od hrane. Gotovo. Sada mogu malo da pletem. Gledajte šta ja imam, to je Pringles. Ljuti Pringles. Ali ja ga neću jesti. Stavit ću u Pringles jaja, tako je. A zatim ću to sve dobro promešati. Tako je, mislim da je dovoljno. Dobro, ipak ću pojesti čips. Kako ljuto! Usmeravam vatru na Pringles. Kako vruće. Ideja. Ukrašću od bake iglu za pletenje. I probošću moj omlet. Gotovo. Miris je ekstra. Glori, prijatno. Vi ste tako brzo završili? Čekaj da počnem. Okej, probat ću prvo kuvano jaje. Onako, nije nešto. A šta je ovde? To je cijela torta od kajgane. Izgleda simpatično. A kakav je ukus? Super! Da, okej, idemo dalje. Ja tako nešto nikada nisam videla. Probat ću. Kako ukusno. Ne! Ljuto! Ne, meni se to ne sviđa. Dakle, pobedio je šef. Da, pobeda je moja. Ja sam tako srećan. Hvala baku. Dobar dan, devojke. Mogu li vidjeti vaše karte? Ej, dajte ovamo. Devojko, dajte taj telefon. Ona je u bioskopu. Kako se usuđujete? Pustite me unutra. Hvala. Zdravo. Vaša karta, molim vas. Sve u redu? A šta je to? Čips. Evo, kako ste mi dosadili. U bioskop ne sme da se ulazi sa hranom. Šta? U bioskop ne sme da se ulazi sa hranom. Dobro. Nemojte da se derete, uzmite to. Kakva šteta. Kako da ne sme da se ulazi sa hranom? Uzela sam sve omiljene slatkiše. Moram nešto da smislim. Ne mogu sve to da dam. Ideja. A šta ako od pomfrita napravim brkove? I bradu? Da. Nije loše. Izgledam kao ninja. A na mač ću da stavim žele bombone. Tako je, jedna po jednu. Super. Spremna sam. Sada mogu da idem u salu. Dobar dan. Šta vam je to? Od čega je? Nemojte da me bodete ovim. Gde je vaša karta, devojko? Izvolite. Hvala, idite u salu, molim vas. Prijetno gledanje. Zamalo da me zakolje ovde. Koliko ćeš da priča telefonom? Devojko, smetate. Oho. Uspela sam da prođem u salu sa svom slatkišima. Ništa nije provalio. Koliko vas ima? Dobro, podelit ću. Izvolite. Hvala. Ukusno. Da, i pomfrit je prelep. Ekstra. Hoću još. Mogu li uzeti još bombona? Hvala. Mogu li vidjeti vašu kartu? Stop, šta je to? Ne dirajte me. Potrebni su mi slatkiši koji ste sakrili ispod sakoa. Dajte odmah. Kod nas je to zabranjeno. A sada prođite. Kako da prođem sa šećernom bunom? Ideja? Našminkat ću se kao kloun? Da, trebalo bi da upali. Idem ja. Hej, ne guraj se. Evo moje karte. Ove žele bombone ću morati da vam oduzmem. To je zabranjeno. Dobro. Odlično. Sada mogu da napravim klovna od sebe.
Vadim šećernu vunu, ona je kod mene šarena i tako je ukusna. Napravit ću od nje periku kao kod klovna, a zatim ću se presvući. Gotovo! Hajde da proverimo moj trik. Zdravo, klovne, tako si lep. Aha, šta imaš tamo? Wow, koliko mnogo maramica! Kako si to uradio? O, šta sam to našla? Ups, izgleda da sam izvukla nešto suvišno. Vratite mi pantalone! Da, sad čekajte malo, odmah ću vratiti. Izvolite, i moja karta, idem ja. Hvala, moram da se obučem što pre dok svi nisu videli moje gaće. Kako me je sramota! Uspela sam da prođem, kako sjajno. Sada mogu da pojedem šećernu vunu. Da probam. Kako je ukusna. Wow, da li frizura klovne jestiva? I ja hoću da probam. Samo malo. O da, to je šećerna vuna. A niko neće primetiti ako malo pojedem. Izvolite, moja karta. Odlično, je li nosite slatkiše? A šta je ovdje? Čokolada? To ne može tako. Sad ću da istresem sve slatkiše iz vas. Vratite me na pod. Dok ne istresem neću. To je to, sve ispalo. Sada pokupi sve i stavi u kutiju. Dobro. A sada pogledaj još jednom znakove i upamti, nikakva hrana. Shvatila sam. Samo ne to. Ne mogu da vam dam sve svoje slatkiše. Moram nešto da smislim, ali šta? Ideja? Izlepit ću svoju suknju KitKatom. Tako sigurno neće shvatiti da imam nešto kod sebe. Odlično mi ide. Da, to je genijalno. Idem da proverim svoj plan. Prođite. Dobar dan. Može li vaša karta? O, da li ovo suknje od čokolade? Ona misli da ja neću da provalim. Devojko, da li mogu da vas malo zagrejem svojim fenovima? Da vidimo šta će da se desi sa vašom suknjom ako je zagrejem malo. Ne, samo ne to. Sad će se istopiti. Prestanite, molim vas. Ne treba više. Sama sam se uprljala. Ups, šta ste uradili? Odlazite odavde, prevarantkinja. Sklonite to. Mogu li vidjeti vašu kartu? Hvala. A ovo ja oduzimam. Kod nas ne sme da se ulazi sa slatkišima. To je glavno pravilo. Dajte sve, a sada prođite. Stvarno? O ne, neću ići bez lizalice. Smislila sam plan. Odmah se vraćam. Dobar dan, evo moje karte. Kako divno, naravno učite. Preslatko. O, još jedna devojka sa detetom. Mogu da se poigram? Ne, dete spava. Moram hitno u bioskop. Dobro, prođite. Baš je čudno. Uspela sam. Zdravo. Uspela sam da prođem u bioskop. Sada mogu sa zadovoljstvom da pojedem lizalicu. Probat ću je. Nice. O, kako je velika. Jako ukusna. Šta? Oh my god. Kako ona tako može? Hoću da se sklonim od nje. Što se desilo? Dajte vašu kartu, ali ovo treba da se oduzme. To je zabranjeno u bioskopu. Šta je tamo? Treba hitno sve sakriti. Eto, nemam ništa. Nećeš me prevariti. Naći ću svaki slatkiš. Šta? A neću da dam svoje nudle. Treba nešto smisliti. Hajde, odlazite odavde. E pa hoću i neću se više vratiti. Doviđenja. O, ideja. Napravit ću frizuru od nudli. Trebalo bi da spadne super. Odmah se vraćam. Može vaša karta? Naravno. Nemojte me plašiti. Prođite brže. Hvala. I dalje se plašim. Ko je to? To ste vi. Dajte kartu. Prođite. Prošla sam sa nudlama. Ništa me nije pitao, zamislite. Ćao svima. O da, sada mogu da jedem. Obožavam nudle. Eju, devojka jede svoju kosu. Ej, ti pogledaj je. Devojko, zašto jedete svoju kosu? Zato što je ukusna. Nećete nas pobediti. Da. Ne plašimo se vas. Ej, nemojte se tako ponašati u kuhinji. Zaustavite bitku.
Bolje počnite da spremate tortu. To vam je prvi zadatak. A vreme je krenulo. Odlično. Mi volimo torte. Kore su tu. A evo fila. Tede, stavljaj kore. A ja ću da ih mažem filom. Tako je. Gotovo. A sada sljedeća. Svaka nam čast. Torta je super. Odličan smo tim. O, druže, a hoćeš mi dati malo fila? Hoću i ja da premažem tortu. Da, treba staviti što više da bi torta bila što ukusnija. Da. Super. Ej, šta radiš? Ne, samo ne u mene. Ups, pogodio sam šefa. Ko je to uradio? Usput, fil je baš ukusan, svaka čast, momci. Šefu se svidjelo. Dobro je. A sada hajde da dodamo čokoladice. One će učiniti svaku tortu lepšom i ukusnijom. Tako je, stavit ćemo KitKat čokoladice u krug. Gotovo. A sad ćemo dodati Skittles bombone. Ispalo je super. Naša torta je baš lijepa. I, dečaci, smirite se. Dobro. Hajde da ukrasimo tortu ovim kolačima. Šta misliš? O, to izgleda super. O, došla mi je odlična ideja. Daj da te slikam. Nasmeši se. Hajde, Jane, osmeh. Pa dobro. Odlično, Jess. Od ovog kolača mogu napraviti smajlić. Kao sa slike. Sad će naša torta biti dobrija i veselija. Jesi za još par slika? Super, Jess! Ti si prava model! Pogledaj, naša torta je divna! Ukrasili smo je najboljim smajlićima. Cool! Stvarno planirate da pobedite sa tim? Gledajte šta mi imamo. To je čovjek pauk. I on će držati sve slatkiše uz pomoć paučine. Naša torta je spremna, šefe. Gledajte. Dakle, nemate više vremena. Spreman sam da probam vaše torte. Ko je prvi? Devojke, hajde vi. Odlična ideja sa smajlićima. Sviđa mi se. Da, ukus je super. Svaka čast, devojke. Ponosan sam na vas. A šta je kod dečaka? Torta sa čovekom paukom izgleda baš dobro. A kakav je ukus? Sviđa mi se. Da, to je zaista ukusno. Svaka vam čast. Bravo, prva nagrada je vaša. Da, juhu! Najbolji smo. Drugi zadatak je spremiti rolnu. Imate 5 minuta. Hajde. Odlično, hajde da krenemo, Jess. Hajde jače, tako je. Bravo! A dok ti mutiš testo, ja ću rasporediti boje po činijama da bi naše testo bilo šareno. Da, tako je. Svaka boju u svoju činiju. A sad ću u svaku činiju dodati testo i promešati to. Wow, pogledaj kako lepe boje su ispale. A sad mi treba tiganj. Dodat ću malo ulja. Super. I sipat ću testo različitih boje. O, divno. Kakav miris. Dakle, prva palačinka je spremna. Možemo početi da pravimo sljedeću. O, vidiš šta rade devojke? Prave šareno testo. Ne trebaju nam vaši poljupci. Mi ćemo da pržimo meso. Gledaj. Bacaj, Quentin! Hvatam! Jesi siguran? Dobro, onda hvataj! Da! Super, mi smo odličan tim. Meso je već spremno. Sad ga treba isteći na komade. Treba mi nož. Brzo ću to ja. Ej, pazi sa nožem, prijatelju. Ostalo je malo vremena, tako da ću učiniti sve brzo.
Tako je. Ej, ja sam hteo da ga isečem. Pa dobro. Ne ljuti se, ja ću to brže uraditi. Izgleda da sam odsekao sebi prst. U pomoć! Umirem! Kakva je to buka? Šta je to? Kako si to uradio? Poverovali ste. To je bila šala. Sa mojim prstom je sve u redu. To je bio prank. Prank? Ne smete zavitlavati šefa. Uzimam ovaj nož. Nećete ga dobiti više. Ne. I kako ćemo sad iseći krastavac? Eto ti, smisli nešto. Ali kako da ga isečem bez noža? Znam kako da uradim to. Super, ja sam genije. Bravo. Hoću ja da probam. Bacam. Wow, to je genijalno. Naša rol ne skoro spremna. Ostalo je dodati piletinu. I... Daj da probam. Ej, to je za šefa. Šta to radiš? Dečati su tako smiješni. Phoebe, hajde da spremamo. Stavljaj Nutellu. Neka naša rolna bude čokoladna. Da, super. Odlično. A ja ću dodati sladoled. Stavit ću 2 kuglice u sredinu. A zatim ću dodati žele bombone i marshmallow. Pogledaj, naša rolna izgleda nevjerovatno. Da, sviđa mi se. Svaka nam čast. Jao, naša rolna u poređenju sa njihovom izgleda slabo. Kako to? Jao, Ted, šta ti je? Imam ideju. Hajde da obojimo rolnu u zelenu boju i da napravimo smešnu facu. Aha. Tako je. Da, kako lepa boja. Sada faca. Vidi. Sada to liči na tebe. Super, jel da? To je to, dragi timovi. Ko će da počne? Devojke ili dečaci? Šta je kod vas, momci? Izgleda jako zanimljivo. Kakav je ukus? To je prelepo. Bravo. To je super. Da vidimo šta je kod devojka. To je slatka rolna. Sad ću je probati. Ova je ukusnija od prethodne. Da, baš je dobra. Sviđa mi se. Dakle, mislim da već znate ko je pobedio. I to su devojke. Hvatajte nagradu, to je za vas. Da, super! Najbolji smo. Poslednji zadatak je kakao. Dajte sve od sebe. Hajde, počnite. Hajde odmah da počnemo. Sipat ćemo mleko u čašu. Tako je. A sad nam treba bušilica. Ubacit ću unutra kašiku. Zatim ću uzeti kakao prah i sipati ga u mleko. Da, još malo. To je to, sada možemo da mešamo. Da, hajde. Kako moćno. Super ispalo. Da. Ja, momci su tako neuredni. Dakle, prvo će nam trebati čokolada. Uzet ću čokolade različitih boje. Svaku boju ću staviti u odvojenu činiju. Tako je. Gotovo. A sada treba istopiti čokoladu. Uradit ćemo to uz pomoć pena. Da! Odlično nam ide. To je baš zabavno. I šta je to? Phoebe, ne umetaj se. Imamo izazov. Dakle, posle toga kad smo istopili čokoladu, sipat ćemo je u kalupe i zalediti svojim ledenim dahom. Hajde, jesi spremna? Uspeli smo! Pogledajte šta smo napravili.
Unutra ćemo staviti kakao i zatvoriti drugom polovinom. Sad imamo puno čokoladnih bomba. Ostalo je dodati mlijeko i to je to. Kakao devojka izgleda mnogo bolje nego naš. Mislim da će oni pobediti ako hitno ne dodamo nešto ukusno. Možda cupcake. Evo ga! Hajde, druže. Treba nam ovo. Još malo, hajde. Da. Iseći ćemo sredinu, a zatim sipati kakao unutra. Ovako. Gotovo. Mi smo završili. Odlična vest. Uskoro ćemo saznati pobednika. Ali prvo ću probati vaše piće. Prve su devojke. To je baš dobra ideja s ovim kublicama. Sviđa mi se. Promešat ću i probati. Veoma ukusno. Svaka čast. No, šta je kod vas? Kakao u kolaču. To je baš originalno. Sad ću probati. Da, to je božanstveno. Umočit ću kolač u kakao. Da. Odlučio sam. Pobedili su dečaci. Izvinite, devojke. Ova nagrada je vaša, momci. Ja sam već smislila prvo jelo. Hoću lubenicu. Hajde da počnemo. Naravno, Vivian. Meni je već pala na pamet ideja šta da uradim s ovom velikom, sočnom lubenicom. Uzet ću nož. Zatim treba odseći gornji deo. Dalje uzimam blender. Umutit ću lubenicu unutra. Bravo, u kori. Da. Super. Sada treba da prelijem naš sok od lubenice u flašicu. Kako teško. Da, tako je. Zatvaram i kapljem u vodu. Pogledajte, ispadaju prave džus bol kuglice sa ukusom lubenice. Super! Spolja je siva obloga, a unutra ukusan lubenični sok. Sad ću sipati sa džus bol kuglice nazad u koru lubenice. Zatim dodajem malo belih kuglica. A posle treba preliti sve fantom. Da, toliko će biti dovoljno. Odlično. Zatim ubacujem slamčicu i ukrašavam sve suncobranom. Bako, kod mene sve gotovo. A šta je kod vas? Ja imam jedan dobar recept. Za početak treba dobro potresti lubenicu. Sa svom snagom, da. Tako je. Unutra je lubenični koktel, a njega treba preliti u činiju. Tako teško. Uspela sam. Sada uzimam različite bobice i voće. Kakav miris. Stavit ću sve u praznu koru od lubenice. Divno. Zatim ću uzeti moj domaći med. Ja ga obožavam. Zalivam sve bobice. Treba mi što više meda. Divno. Sada zamrzavam sve sprejom za hlađenje. Odlično. Posle treba odseći koru sa strane. Hajde da vidimo naš presek. Da. Ispalo je super. Ja još ništa nisam smislila. Moram se ubrzati i hitno nešto smisliti. Za početak razbit ću lubenicu. Uspelo mi iz prvog puta. Sad ću očistiti lubenicu i izvaditi svu unutrašnjost. Spremna sam da pojedem sve to. Da, to je jako ukusno. To nije bilo lako. Prejela sam. Sada vadim čajnik. Unutra stavljam čokoladu. Zatvaram i čekam. Čokolada je već meka. Može da se otvara i sipa u koru od lubenice. Da, kako lepo curi. Iscedit ću sve čokoladice da bih popunila cijelu polovinu lubenice.
Da, super! Da, divno! A sada otvaram Skittles bombone. Sipat ću i njih u lubenicu. Da, cool! Posle ću uzeti žele medvediće. Sipat ću ih u čokoladu, tako je. I promešat ću sve. Kako to privlačno izgleda. I sama bih sve pojela, ali to je za moju sestru. Ostalom, Vivian, možeš da probaš. Wow! A vi ste to sve uradili za mene? Ja sam tako srećna. Hoću da probam ovaj koktel. Ima mnogo juice ball kuglica. Super! Sviđa mi se. Pogledajte kako pucaju. Idemo dalje, šta još ima? Opa, toličina žele. Probat ću. Baš ukusno. A to je nešto čokoladno. Sad ću probati uz pomoć kašike. Čokolada. Obožavam. Ali ko će pobediti? Niko. A vi niste ispunili moju želju? Ja sam htjela lubenicu. Pravu lubenicu. Da. Šta znači trebala ti je prava lubenica? Pa što nisi odmah rekla? A sada ja hoću Huba Bubu. Hajde, smislite nešto za mene. Ja već znam. Sad ću. Evo, našla sam žvaku. Evo je Huba Buba, hoćeš? Šta? Ja hoću okruglu Huba Bubu. To je važno. Kakva šteta? Dobro, ali mogu popraviti to. Dakle, sipat ću svu žvaku u činiju. A sada treba rastopiti nju. Ja imam fen. On će mi sigurno pomoći. Super! Pogledajte kako žvaka postaje tečna. A zatim nju treba preliti na dasku. Da, tako je. Sačekat ću kada se ohladi i seći na dugačke trake. A zatim ću uviti sve trake u rolne. Eto, sad sam napravila baš ono što hoće Vivian. Cool, svaka mi čast. Ne baš, ja sam smislila nešto bolje. Dakle, uzet ću paradajz i staviti ga u mikser. Zatim je potreban sok od paradajza. Uspelo je. Svaka mi čast. Sipat ću sve to na ple i ravnomerno rasporediti. Da, vreme je da se stavi u rernu. Tako je. Ostalo je malo sačekati. Već je gotovo. Može da se vadi. Kakav miris. Lepota. I seći ću to sve na trake. Pažljivo. To je to. A sada trake treba da se uviju u rolne. Divno. Dobila sam paradajznu žvaku. Šta može biti bolje? Ukrasit ću je i to je to. Ovo liči na paradajz. Da, ali to nije to. Ja ću pokazati šta treba uraditi. Važno je uzeti marshmallow, sipat ću ga na tiganj, a zatim istopiti. Tako je. Treba nam tečni marshmallow. Odlično. Zatim uzimam zmajevo voće. Njega ću iseći na komadiće. Kako lepo izgleda. I dodajem to kod marshmallowa. Zatim ću sve promešati. A posle, gotov sloj žvake prebacujem na dasku. Pogledajte kako lepa boja. Ostalo je samo da se iseče na trake. A sada najvažnije. Sastaviti rolne. To je to. Uspelo je. A Vivian, možeš da probaš prijatno. Vi ste se tako brzo snašli. To je cool. Probat ću prvo ovu roze žvaku. Kakva je? Marshmallow. Sviđa mi se. Šta je dalje? Kako neobična žvaka. Probat ću. Ona od paradajza. Fuj, odvratno. Ostalo je da
da se proba žvaka moje sestre Nikol? O, izgleda kao Huba Buba i ukus je super. Da, to je baš ono što sam htjela. Pobedile? Nikol, da, čestitam. A da, znala sam, moja prva pobjeda. Juhu. A sada hoću prženo jaje, jel može? O, naravno, Mila. Dakle, ja ću uzeti papriku iz moje bašte i seći ću je na kolutove. Tako je. A sada stavljam to sve na tiganj. I uzimam jaje. Razbijam u svaki kolut paprike po jedno jaje. Ovako. Kada jaje bude gotovo, onda ga prebacujem na tanjir. Eto, tako je. Šefe, šta to radite? Zadatak je jaje. Ja imam svoj pristup. Ja sam odlučila da napravim tortu. Sastavit ću i premazati kremom. Da. A sada otvaram teglu Nutelle. Sipat ću je odozgo. O, da, kako lepo curi. Svaka mi čast. A svi vole Nutellu, jel da? Zatim mi treba šlag. Sipat ću ga preko. A sad je na redu konzervirana breskva. Stavit ću je u sredinu. Da li vas to podsjeća na kajganu, jeli? O, nije loše. O, šta to radiš? Kako ukusno! Ja obožavam šećernu vunu! O, pala mi je na pamet ideja! Napravit ću kajganu od šećerne vune! Eto, tako! Uspela sam! Vivian, probaj! O, da, naravno! A hoću da probam prvo tortu! Izgleda super privlačno! I miris je super! Probat ću! O, ovo je preukusna torta, ali od jaja ovdje nema ništa! Okej, hajde da probam sad ovu kajganu u paprici. Podsjeća na cvjetiće. To je super ukusno. Da, sviđa mi se. Ali ostala je još ova kajgana. Ona stvarno liči na obla. Probat ću. Wow, pa to je šećerna vuna. Zanimljiva ideja. Ali pobedu ipak dajem Bagi, da. O, meni stvarno, kako neočekivano. Hvala, Mila. Svoju boju i vi možete jesti hranu samo te boje. Hajde da gledamo novi izazov. Aha, Emma je dobila roze žvaku Huba Bubu, a Mari ima smrdljivi sir. Uj. A šta je kod Majka? Wow, to je sladoled Oreo, super. Jedva čekam da probam. Wow, pogledajte, unutra su još i kolači Oreo. Ekstra. O, da, hej, devojke, ovo nije za vas. Sklonite se. Prelepo. Ne mogu da se zaustavim. O, da, jao. O, kako mi je hladno. O, ne, Mike se smrznuo. Devojke, morate ga zagrejati. Da, to je odlična ideja. Mike, ne brini. Uskoro će ti postati toplo. O, da, već se osjećam mnogo bolje. Hvala vam, devojke. Mari, sad ti. I ja? Kakav užas. Jao, ne znam kako ću to pojesti. O, ne. Ukus je odvratan. Ne sviđa mi se. Neću. Mari, ne može tako. Takva su pravila, moraš sve pojesti. Baš ste bezobrazni. Dobro, sad ću ga pojesti. Jao, to će predugo trajati. Ne mogu više da je čekam. Pogledajte, jedem ga, ali uopšte se ne smanjuje. O, konačno su zaspali. Hajde, dođi kod mene, Miki, ovo je za tebe. Možeš pojesti sve do kraja. Hajde, jedi slobodno. O, svaka ti čast. Hvala ti puno, mnogo si mi pomogao. Eto, sve sam pojela, pogledajte. Odlično, znači sad sam ja na redu. Jedva čekam da probam svoju žvaku. O, obožavam Huba Bubu.
Prelepe. Sad ću naduvati veliki balon. Jao, Ema, balon je stvarno veliki. Jao. To sam htjela da ti kažem. Sad si sva lepljiva. Ema, nemoj više duvati tako velike balone. To je odvratno. Izvinjavam se, nisam htjela. O, šta je sa vašim ušima? Promenili su boje. Oho, to je jako zabavno. Čak i miš Miki ima šareni uši. Wow, Mari je dobila banane, a Ema ima roze picu. Šta je kod Majka? Wow, to su plave nudle. Majk, budi oprezan. Nudle su jako ljute. Hej, ja počinjem. Dobro, samo požuri. Jao, jedva čekam da probam bananicu. Prelepa je. O, da, oduševljena sam. Joj. Haha, tako ti treba. Hajde, Ema, sad ti. O, da, jedva čekam. Wow, ovo je slatka roza pizza. Oduševljena sam. Želim da pojedem odmah 2 pačeta. Šta je, Mike? Hoćete i vi moju picu? Dobro, možete pojesti ovo. Fuj, ali sva u tvojoj pljuvački. Ne morate, onda ću sve samo pojesti. Ostalo je posljednje pače. To je to. Hajde, Mike, sad ti. O, da, već sam pripremio štapiće. Vreme je da probam svoje nudle. O, da, ukus je baš dobar. Wow, to je ljuto, ali sviđa mi se. Poješću odmah sve nudle. Oho, svaka čast. Jao, ovo je preljuto. Ide mi vatra iz usta. U pomoć. Naravno, Mike. Ema, sipaj. Da, tako je mnogo bolje. Hvala vam, devojke. A neka hvala. Wow, Mike, tvoje usne su postale plave. I kod devojaka isto. Mike, takva si cura. Neću to komentarisati. Pa, idemo dalje. Došlo je vreme za novu hranu. O, Ema ima roza chips Pringles. Mike je dobio plavi sok. A šta je kod Marie? Wow, to su žute bombone Skittles. Ema počinje. Da vidimo. Wow, nije samo pakovanje roze, već i čips. O, da, ukus je ekstra. Pogledajte kako usne imam. A ovo su mi nokte. O, da, oduševljena sam. O, tamo je ostao još jedan čips. Što? O ne, zagladila mi se ruka. U pomoć. Moj, pomozi mi. Sad ću. Da, uspelo. Baš ti hvala. Nema na čemu. Šta? Mike, hajde, dođi sebi i jedi. O, da, tačno. Ja sam dobio neki sok. Sad ću ga probati. Wow, to je jako kiselo, ali sviđa mi se. Popit ću sve do kraja. Gotovo, Mari, sad ti. O, da, konačno. Ja obožavam Skittles bombone. I žute je moja omiljena boja. Ukus je divan. Ali ovako ću dugo jesti. Treba nešto smisliti. Tačno. Uz pomoć slamčice ću pojesti sve baš brzo. Gotovo. To je to. Oho, moj vrat se obojio. O, i kod vas isto. To je cool. Nova runda. Da vidimo ko je šta dobio. O, kod Eme je roza lizalica. Cool. Aha, Mike ima plavi tik-tak. A šta je kod Marie? Žuta Fanta. Sigurno je vrlo ukusna. Hej, a zašto ne mogu da je popijem? Pa to nije sok. To je žele. Ekstra. O, društvo, ovo je preukusno. Želim još. O, da. To je najlepše što sam ikad probala. Oduševljena sam. To je to. Sve sam pojela. Ko je sljedeći? O, Ema, hajde. O, da, jedva čekam da probam svoju lizalicu. Prelepa je. Evo, to će dugo trajati. Ja nigde ne žurim. Ne mogu više da je čekam. Probat ću svoj tik-tak. To baš osvežava. Sad imam ledeni dah.
O, znam kako da zaviklavam Emu. Poješću što više bombona i malo je osvežiti. Mike, zalepio mi se jezik za lizalicu, šta da radim? Ups, ovo nisam očekivao. Hajde, vuci. Boli me? Još malo. Moj jadni jezik. Sad me boli. Ti si kriv za sve. O ne, a šta je sa mojom lizalicom? Neću to jesti. Oho, Ema, sad imaš roza lice. Ha, i kod vas se promenila boja. Baš ste smešni. Šta su vam spremili ovaj put? Wow, Ema ima roze štapiće Poki. Baš su lepi. Kod Maka je veliki žele meda i on izgleda cool. A kod Marije limun, jadna ona. Ema počinje. O da, jedva čekam da probam ovaj štapić. Sa ukusom jagode, oduševljena sam. Pogledajte kakvi očnjaci imam. Jesu smešni? O da, oduševljena sam, želim još. O da, predivno. Eto, sve sam pojela. Mike? Mariji. Jao, više nikog nema. Dobro, sad ću probati ovaj limun. Plašim se. Pa hvala ti, Mike, na podršci. Ali šteta što mi neće pomoći. O, to je jako kiselo. Ne mogu više. Kako nećeš, jedi. Dobro, smirite se. Sad ću sve pojesti. O, ne. Ne mogu. Jadna ona. Utrnulo mi je lice. Eto, završila sam. O, svaka čast. Znači, sad ja. O, da, moj mede je ekstra. Mnogo je ukusan. Mike, hoćeš? Ne može, neću ga deliti. Ovaj mede je samo moj, sam ću ga pojesti. Hej, jel me čujete? Ajoj, mogu upravljati njima, eto vam. Ej, to je bolelo. Mike, baš si bezobrazan. Sve sam pojeo, to je bilo cool. Oho, sad su nam i ruke šarene. Ja, hoće li zauvek ostati roze? A ja žuta. Neću. Ne brinite. A vratili ste se kući. Sad je sve u redu. Prošli ste ovaj izazov. Čestitam. Nadam se da više nećete jesti bombone bez dozvole. A dakle, napunit ću akvarijum vodom. A voda je providna. Odlično. Ona će odgovarati mojoj sireni. Super! A šta ti radiš? Ja sam smislila odakle da uzmem vodu za akvarijum. Stvar, uključi vodu. Da, odlično. Ja sam već napunila ceo akvarijum. Stvar, uzmi crevo. Možeš da ideš odavde. Koju nijansu roze da izaberem? Ova nijansa će odgovarati za krov. Da. Tako je, super. A ovom nijansom ću ofarbati kućicu unutra, ispolja. Sjajno. A sad ću odštampati lepe nalepnice za drugi sprat. Imat ću školjke i morske zvezde. Moja sirena obožava sve roze, kao ja. Kako je lepo ispalo, zadovoljna sam. Što je to? Smeće? Ovo nije smeće, nego poklopac od tegle. Planiram da ofarbam svoju kuću u crno. Obožavam ovu boju. Ona odlično odgovara mojoj sireni. Da, tako je. Odozdo ću zalepiti strašne nalepnice. Gotovo. A šta ćemo s akvarijumom? Dajte mi da razmislim. A ja sam već smislila. Uzet ću pastelin. Eto ga. A moram ga razvući. Potrebno je napraviti pravougaoni. A posle obeležiti na njemu linije. Da, odlično. A zatim ću to zgnječiti i posle uviti. Pogledajte, ispala je školjka. Stavit ću je na dno akvarijuma. A sada uzimam kesu sa makaronima, sipam unutra roze boju, zatvaram i
miješam. Gledajte, svi makaroni su se ofarbali u roze. Sad ću sve to staviti u plastelin, ovako. Gledajte, to baš liči na korale. Dodat ću još malo korala. I kakav je to akvarijum bez morskih životinja? Tu će biti dvorac. Da, meni se već sviđa šta ispada. Kakva lepota. Nasuću malo žele kristala. Wow, to baš podsjeća na kamenje. Stavit ću krug na naduvanje u obliku raka i poslužavnik sa koktelima i slatkišima. A sada treba ukrasiti akvarijum s polja. Divno. Ko je to? Stvar, gde si? Ti si trebao još pre 5 minuta da mi doneseš lobanju tetke Mary. Kako si ti spor? Ali lobanju je doneo. Dobro, stavit ću je na dno akvarijuma. A sad ću od plastelina napraviti pitke. Dodat ću još nekoliko malih detalja. I gledajte. Ispali su pipci krakena. Super. Dodat ću još morski sunđer i malo korala. A sada uzimam crtež paučine. Zaokružit ću ga lepkom, tako je. I spašće prava paučina. O da, divno. Gotovo. Sad je mogu staviti na dno. Eto. Ostalo je samo dodati morskog stanovnika. I još više morskog kamenja. Odozgo će plivati krug na naduvanje. I loptica. A sada treba ukrasiti akvarijum s polja. Odlično. Mojoj sireni će se svidjeti. Hajde da proverimo. Idi, draga, plivaj. Uključit ću svetlo. I da, užasno lepo. A moja sirena je također oduševljena svojim akvarijumom. Ona nije mogla ni da zamisli da će nekada imati svoj lični akvarijum. A bez ove mračne komšinice Wednesday? Hajde sada da ukrasimo kućicu. A dodat ću dugačku disko kuglu za žurke. Aha, stavit ću ležaljku, sto i magazin. I obavezno ormarić za piće i hranu. Super! A još mi treba stočić za igračke. Tako je. A u mali akvarijum ću staviti roze ligavca. O, kako je super! Divno! A tu će biti ligavac koji curi po školjkama. Super! To liči na kućni vodopad. O, da! Je li to kod Barbie neka roze žurka? Odvratno. Ona uopšte nema ukusa. Sad ću ja da pokažem kako se kreativno može srediti sprat u kući. Za početak ću napraviti stalak za piće. Da, na stolu ću staviti sve za spiritističke seanse. Ako moja lutka poželi da razgovara sa duhovima ili da vidi budućnost. Gotovo. O da. Inače, moja lutka mi je rekla da već zna šta će se desiti na kraju izazova. O da. Ona je prava čarobnica. Wow, svako se zabavlja na svoj način. Ali vi imate još jedan sprat. Da li ste smislili šta ćete raditi? Da! Ja ću napraviti spavaću sobu. Stavit ću krevet i omiljenu igračku moje lutke. O, da! A sad ću napraviti garderobu. Odlično! Moja lutka ima tako mnogo odeće. Moje lutki je obavezno potreban stočić sa ogledalom. Eto ga! Na njemu ću rasporediti svu šminku i parfeme. Eto, gotovo! Ja sam se čak i umorila. I dodat ću tobogan, uz pomoć kojeg može odmah da se spusti u bazen. Gotovo! Još te kod Wednesday, kakav užas! Ti to zoveš užas? To je obična sobna biljka. Ona voli gumene crve. Stavit ću ga u spavaću sobu. Ovdje će biti staro drvo. Na njemu ću okačiti odeću. A tu će biti stočić sa šminkom. I naravno grob.
Nadam se da unutra nema nikoga. Stvar, izvadi omiljenu igračku moje lutke. To će biti krevet. Okačit ću sliku i staviti tobogan. O da, ja sam završila. Wow, ja vidim da su vaše lutke oduševljene svojim kućama. A vi tačno znate što vole vaše omiljene lutkice? Wow, dok se Wednesday i Barbie takmiče, njihove lutke su prave drugarice. Napišite u komentarima čija kuća vam se svidjela najviše. One su ispale tako različite, ali svaka na svoj način lepa. O da, meni se dopadaju obe kuće, a vama? Čekam vaše odgovore u komentarima. Baš me zanima šta vi mislite. Ja mislim da je moja kuća najbolja. Ne, moja kuća je lepša. Ona je tako roza i svetla. Baš mi se dopada. Dobro, nećemo da se svađamo. Obe kuće su lepe. Šta hoće da jede? Beba želi pomfrit. Ništa teško. Sad ću spremiti. Da, znam recept. Čini mi se da treba sipati ulje. Sipat ću što više, bit će ukusnije. Tako će se sve sigurno dobro ispržiti. Sipat ću cijelo pakovanje. Unuko, šta to radiš? Jao, sad će izgoreti. Treba brzo ugasiti vatru. Jao, u receptima sa YouTube-a to nije bilo. Mogla si da spališ celu kuhinju, bolje uči od bake. Sad će baka pokazati kako treba. Treba uzeti sasvim malo ulja, smanjiti vatru i staviti krompirići. Eto, može se staviti na tanjir. Uf, baš je lepo ispalo. To je sve za moju unuku. Još samo da dodam kečap. Pomfrit i kečap su savršena kombinacija. Jo, koliko kalorija ima u ovom jelu. Sad ću ja pokazati kako treba. Sklanjam višak ulja. A sad ću motati krompir u slaninu. Ovako. Gore sipam kap džema od brusnice bez glutena. I za ukras ide rozmarin. Kulinarsko remek delo je spremno. A ja sam smislila nešto bolje. Marshmallow od banane baš liči na krompir. A ako još dodam sirup od jagoda, izgledat će kao pomfrit sa kečapom. Moja sestra baš voli slatko, sigurno će biti oduševljena. Konačno je sve spremno. Beba je se već načekala. Bakino jelo je prvo privuklo pažnju. Klasični pomfrit i kečap. Bebi se dopalo. Pitam se da li će se joj svidjeti jelo za gurmane. Kuvar je uzeo neobičan recept. Ali nažalost nije se dopao bebi. I ostao je poklon od sestre. Liči na krompir sa kečapom, ali to je... Da, to je marshmallow sa sosom od jagoda. Preostalo je zabrati pobednika. Bakino jelo. Da, svaka mi čast. Jo, moje leđa. Šta sad želiš da jedeš? Oho, beba želi suši. Šta je to? Ne znam kako se to sprema. Pokažite baki šta treba raditi. Prvo treba skuvati pirinač na poseban način. Gotovo, dalje radi sve sama. Dobro, baka zna da kuva pirinač. Fuj, suši sa gadnim algama? Ne, bolje ponovo da napravim nešto slatko ili kiselo. Uzet ću ove kisele trake, dodat ću šlag umjesto sosa, umotat ću žele oko i nekoliko bombona Haribo. Da li ste nekad vidjeli takvi suši? Sad treba uzeti list alge nori i preseći ga na pola. Suvijelo mi se. Kako si uspela? Jer sam ja profesionalac, bako.
Dalje sve treba staviti i oblikovati u rolnu. Uvijam i sečem. To je to. Klasični sushi Philadelphia sa džumbirom i wasabijem su spremni. Prijetno! Baka ne može da napravi ovi vaši suši. Ne oblikuju se. Znam, strpat ću punjenje u krastavac. Biće i ukusno i zdravo. Dobro je da sam se setila toga. Vreme je da se proba. Eci, peci, pec. Prvo ovi. Suši od kuvara izgledaju savršeno. Ukus je također predobar. Oho, kakvi veliki i lepi suši od sestre. I mnogo, mnogo ukusni. Tako su ukusni da ih beba odmah bira za pobednika. Pa jao, nisi ni probala moj. Hej, bako, probudi se. Unuka ponovo želi nešto ukusno. Ali ne da jede, nego da pije. Ovo je moj omiljeni desert. Treba će nam nekoliko kockica leda. Sipat ću u čašu što više čokoladnog sosa i dodat ću mlečnu čokoladu od Starbucksa. A sad ću napraviti mlečnu penu. Šta je ovo? Izvini, bako, nisam namerno. Kakva je to kesica kod bake? Kafa 3 u 1? Da li će stvarno to dati svojoj unuci? Ajoj, ali izgleda da se baki sviđa ta kafa. Sad će dodati šlag. Često spremam sebi takvo piće. Usput, ne treba zaboraviti na sebe. Dodat ću još Oreo kolač. Takav koktel treba piti kroz slamku. To je to, moj mlečno-čokoladni koktel je spreman. Ko tako sprema kafu? Užas. Potrebna su sveža zrna kafe. Izmerit ću sve. A sad ću da sameljam zrna i ukuvati prah. Moja kafa će biti mnogo dobra. To je to. I još samo da je ukrasim mlečnom penom. Za razliku od vas, znam kako se pravi. Ja sigurno neću nikog poprskati. I ukras u obliku pahuljice. Odlično. Prošli put se joj nije dopao tvoj ukras. Oh my! Vreme je da probaš pića. Izabrala je najlepšu čašu. To je divan koktel. I još i kolač ima. Super. Ali to se ne može reći o kafi iz kesice. Da li je baka htjela da otroje svoju unuku? Kafa od kuvara nije loša, ali ništa neobično. Beba bira ovaj prelepi koktel. Da, opet sam pobedila. Sljedeći zadatak za vas. Vafle. Šta je to? I taj recept znam. Razbijem jaja. Dodajem šećer. Sipat ću što više da vafle budu slađe. I mešam. Umorila sam se. Dosta je bilo. A sad se može dodati brašno. Apči! Jao, bako, žao mi je, opet sam te uprljala. Što više brašna, više ću dobiti vafla. Mada, ipak je to previše. Vratit ću višak. Tako sigurno ništa neće napraviti. Ali stari bakin recept će sigurno uspjeti. Eto, sad mogu sipati testo u aparat za vafle. I ja sam skoro završila. Odlično mi ide. Čime to hranite, dete? Treba jesti zdravu hranu. Šećer mi neće trebati. Bolje da uzmem tikvicu. Na rendaču joj dodati jaje i umesiti to sve. Uradit ću to brzo uz pomoć miksera. To izgleda baš ružno. Sad treba ispeći ove zdrave vafle. Oho, svi imaju tako različita jela. Kakav miris, sama bih sve pojela.
Ukrasit ću svoje vafle šlagom i voćem. Ovako. Šta je to? A, to mi treba. Med i malo maslaca gore. Jao, kako dobro. Oh my. Vreme je da izvadim vafle. Zelene je boje zdravlja. Sad treba to lepo servirati. Dodat ću malo zelenila. Belisimo. Opet ona sa svojom zdravom ishranom. Evo, jedi, unuko. Ove vafle izgledaju tačno kako je htjela. Ali šta je to unutra? Joj, ljuska od jajeta. Treba biti pažljiviji kad kuvaš. Šta je to zeleno? I neka trava na vrhu. Ipak će probati malo. Ukus je odvratan, nažalost. Šta očekivati od ovog jela? Wow, izgleda da je malo oduševljena. Pa, sve jasno. Evo pobednika. To je moje jelo. Baka je to spremila. A brat će napraviti kuću za svog zeca. Hajde da počnemo. Prvo ću uzeti lepak i sastaviti svoju kućicu. Tako je. Kao i svaka kuća mora imati zidovi i krov. A kućica će biti na 2 sprata. Super! O, Glory, jesi li već ovdje? Kako ti se sviđa? Ja sam već sastavila kuću. Treba dodati krov. Eto, sad je moja kućica sagrađena. A vreme je da je ofarbam. Uzet ću boju u spreju. Ljubičastu, naravno. O, skoro sam zaboravila da stavim masku svom zecu. A sad ću popraviti to. A vidi, imam mini verziju za tebe. Da, sad si i ti zaštićena. Dakle, gdje sam stala? A, tačno. Treba poprskati svoju kuću. O, da. Kako lepa boja. Jako mi se sviđa. To je to. Završila sam. Barbie, a šta je kod tebe? Ja, ne želim da moja Glory udiše boju. Draga, sakri se ovdje. A ja ću ofarbati tvoju kućicu. O, kako je slatka. Dakle, ja imam roze farbu. Sad ću sipati na svoju kuću. A ona će ravnomjerno otići dole. Da, izgleda jako dobro. O, kako lepo curi. Nevjerovatno. Izgleda ekstra. Bravo, Barbie. Svaka čast. Dakle, sada treba ukrasiti naše kuće. Ovdje će biti šargarepa. Stormy je obožava. A ja ću staviti sir. Vidim da ti se sviđa. Trudila sam se. Stormy, dođi kod mene. Pogledaj šta sam napravila. Eto, to je tvoja buduća kuća. Jel ti se sviđa? Odlično. Devojke, svaka vam čast, završili ste prvi korak. A vidim da su vaši ljubimci zadovoljni. A mi idemo dalje. Da. Moram napraviti lepo dvorište za mog zeca. A Stormy obožava da šeta i diše svežim vazduhom. Dakle, prvo mi treba travnjak. Da, napravio sam svoju kuću. Izgleda super. Idem unutra. Da, ovaj travnjak će mi odgovarati. Mislim da niko neće biti protiv ako uzme malo. Ko je to? Komšinica? Čekajte. Šta je uradila? Čudno. Šta? Ukrala je deo mog travnjaka. To nije lepo. Dakle, travnjak izgleda super. A sad ću staviti ogradu da niko tuđi ne uđe kod nas. Super! A unutra kućice na prvom spratu će biti fotelja, isto. Na sto ću staviti vazu cveća, zatim televizor i puno slika. Tu će biti kamin, a na njemu knjige i cveće. A još treba dodati ormarić. Odlično je ispalo. Prvi sprat kuće je spreman. Stormy, kako ti se sviđa? Ovo neoduševljena, vidim. Drago mi je. Čekajte, došla mi ideja.
Stormy sigurno treba drugarica. Imam plišanog zeca za nju. Stormy, ne plaši se, to je samo igračka. O, kako slatko! Prijateljili su se. A šta je to smislila Barbie? Ja sam napravila prvi sprat za svog pacova Glory. Gledajte, njoj se sviđa. Usput i ja sam sredila dvorište i napravila sam točak za nju. A ovu fotelju za dnevnu sobu smo birali zajedno. Devojke, prvi spratom izgledaju divno, možemo nastaviti. A šta smislite za drugi sprat? Znam! Tu će biti kuhinja. Stavit ću dekor u obliku sira. Tu će biti stepenice. Ako Glory prođe kroz sve ovo, može da dođe do svoje hrane. Odličan labirint, jel da? Meni se sviđa. Šta je to kod brat? Stormy, hajde da napravimo pauzu za večeru. Potrebne su mi slamčice. Uzet ću ih. Hej, a gde su moje slamčice? To nije fair. Dobro, mogu probati ovako. Baš je ukusno. Obožavam šlag. Odlično. Sada imam plastične slamčice. Zalepit ću ih na zid. Po njima će Glory moći da se penje. A ovdje ću staviti tepih i staviti njenu posudu za hranu. A evo hrane. Glory je već ovdje. Ogladnila je. Dobro, možeš jesti. Prijetno, draga. Oho, a Glory je jako gladna. Pogledajte kako spretno prelazi sve izazove. Čestitam, stigla si. Ponosna sam na sebe. Moj drugi sprat je stvarno sjajan. Slažem se, Barbika, to je super ideja. I ja želim tako. Stavit ću hranilicu i pojilicu sa svežom vodom. Zatim ću ukrasiti sobu lepim tepihom i stočićem. A na njega ću staviti šargarepu. Stormy, hajde ulazi. Šta ti voliš da jedeš? U redu, sama ću te dići na drugi sprat. Wow, brat! Uradila si sve što Stormy voli. Ovdje definitivno nikada neće biti gladna. Odlično ste se snašla, devojke. Idemo dalje. A na trećem spratu ću napraviti spavaću sobu. To ću staviti ovdje, ovo ovdje. Tu će biti tepih. Odlično! A tu će biti kućica za Glory. Ovdje će moći da se odmara. Sjajno sam smislila to, zar ne? Samo kako će stići na treći sprat? Nisam razmislila o tome. Ideja. Tu ima prozor, ali neće nam trebati. Bolje da stavim dimljak ovdje. Da. Kroz njega će Glory doći na treći sprat. Hajde, draga, probaj. Hajde, verujem u tebe. Bravo, a nisam ni sumnjala. Uspela si. To je zaista sjajna ideja. Tu ćeš moći da spavaš posle ručka. Da. Ja znam šta moj ljubimac voli. I spava je super. Pa dobro, sad je moj red. Vreme da doteram treći sprat. Tu će biti ormarić. A na njemu radio. Moja Stormy voli da sluša muziku. I na krevet ne smijem zaboraviti. Hajde, Stormy, hoćeš da spavaš? Samesti se udobno, a ja ću uključiti omiljenu muziku. O da, i ja je volim, ova pesma je super. A sad je vreme da obučem moj Stormy, ima puno odeće. Ali treba će nam pidžama za spavanje. O, pogledajte kako slatko. Stormy u pidžami u obliku zeca, to je tako smešno.